Sljedeće pitanje, da li je ženi u hajz dozvoljeno da boravi u džami? Kod toga ima veliko razilaženje među učenjacima. Jedan stav učenjaka je, vraća se na hadis u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La uhilu mešide lil haidi vel džunub, ne dozvoljavam boravak u mešidu ženi koja je u hajzu i osobi koja je džunub. S tim da taj hadis je ima slabost, slab je hadis zbog ravije za kojeg Buhari kaže da je munkar od hadis, da, znači da je munkar koji prenosi, koji ima znači veliku slabost u hadisu. Taj hadis je znači slab, a sanji, to je nešto najjače s kim se dokazi zabrani boravka ženi u mešidu. Ima drugi argument koji ukazuju da je to dozvoljeno. Uglavnom, znači, ima je tri stava učenjaka. Jedni zabranju, drugi dozvoljavaju u slučaju potrebe, kao što da uđe na pristupanje, znači ćemo Ibn Tejmije, u slučaju potrebe da uđe na predavanje, na neki skup i tome slično. Treći kaže da je dozvoljeno uopšteno, samo da žena pazi na to, da pazi na to da zbog hajza da ne ostavi da nečistu džamiju, da, znači da vodi računa o čistoći džamije zbog normalne krvi hajza. I ovaj treći stav je Allah za najbliže ispravno, jer nema konkretnog dokaza koji zabranjuje boravak ženi u mešći, nema vjerodostojnog dokaza. I oni dokaz koji spominju, znači onaj direktni dokaz je daif hadis, a oni indirektni, znači imamo dokaza drugi koji ukazuju da su žene boravile u mešći, kao što imamo ženi koja je u hadisu Buhari, koja je, kaže, kane tekumul mešći, bila je čistila mešći, žena crnkinja. Pa jednom došao poslanik, kaže, nije vidio, pitao šta je sa njom, pa on je rekao da je umrla, pa da su je zakopali na mezarju, pa je otišao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i klanjao njoj dženazu na mezarju, na kapu. To je sama tela za sebe. Kad je to propisano, kad se može, u hadisu Buhari, ali poenta ovdje za ovu ženu što spominjao. Znači, ona je čistila mešćit i znači čistila mešid i boravila u mešidu, spominje se. Ako je boravila u mešidu, vjerovatno je morala imati hajz. Imala je hajz jer boravila u mešidu. Spominje se da je boravila u mešidu jer je čistila mešid. Ako je imala hajz, znači boravila u mešidu. Nije došlo prenosno da je njoj bilo zabranjeno da bude u mešidu. Tako da s time dokazuje, znači to je jak dokaz, znači da je ženi koja je u hajzu dozvoljena da boravi u mešidu. A imam i hadis u Muslimu koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Aiši, donesi mi jedno platno iz mešćida, seđadu, pa ona rekla, kaže, ja sam u hajzu, imam hajz, pa kaže, njoj poslanik sam znam, kaže, nije tvoj hajz u tvojoj ruci. I ti išto donesi ono što donila. Što kaže, nije hajz u ruci, znaš šta, dobro, ti imaš hajz, jel nije, uzmaćeš rukom ćeš uzeti, jel tu seđadu i donijeti. I s time dokazuju učenjaci da je dozvoljeno. U svakom slučaju, znači, ispravno sve da je dozvoljeno.